Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moji današnji gosti su iz pokreta 1 od 5 miliona, gospođica Sofija Nedeljković i Martin Bežinarević. Dobar dan, drago mi jeste gosti Slavija Info TV. Dobar dan, hvala što ste nas pozvali. Pa, pozvao sam vas iz razloga što ste mnoge afere koje nisu uopšte bile u medijima, vi pokrenuli. Evo da krenemo od ovih afera Gorana Vesića. Koje su tu najdrastičnije i zašto on tako burno reaguje na vaš pokret? Trenutno najdrastičnije što Goran Vesić radi u Beogradu jeste to što uništava životnu sredinu. Imali smo seče drveća na Košutnjaku, seču drveća na Kalemegdanu, imamo sada gradnju nad vodoizvorištem u Makišu, tj. Na Makišu, imamo Čukarički rukavac koji je bio zagađen gde je došlo do pomora ribe koja je smrdala danima, mesec dana je to smrdalo na Čukaričkoj padini i uopšte u tom delu oko Čukaričkog rukavca, tako da smo mi na sve to morali da reagujemo. Evo, na primjer, Čukarički rukavac, ja živim na manje od kilometara odatle. Nekim danima nisam mogla otvorim prozor svoje sobe jer kako otvorim uđe mi smrad. Mesec dana je to tako trajalo. Mesec dana su se nama javljali građani da i njima smrdi. Međutim, niko na to nije reagovao. Mi smo slali, to jest građani su se žalili i nadležnima, niko nije reagovao. I mi smo odlučili da nešto preduzmemo po tom pitanju. Prvo smo otišli tamo na teren, videli kako sve to izgleda, snimili video. Niko nije reagovao na to što mi pričamo. Tako da smo odlučili da krenemo sa nekim malo radikalnijim akcijama. Odneli smo prvo Goranu Vesiću kofu sa vodom iz Čukaričkog rukavca zajedno sa jednom uginulom ribom na ono njegovo zakopavanje vremenske kapsule na Cvetnom trgu. Međutim, on se tad nije pojavio. Jer, mislim, znamo već da Goran Vesić se plaši da se pojavi kad god treba da se suoči sa građanima i onda se na kraju ni ne dođe. Ili kad treba se suoči sa nama iz 1 od 5 miliona ili uopšte sa bilo kojim građaninom koji se osjeća kao 1 od 5 miliona. Nastavili smo da vršimo pritiske, imali smo akciju gde smo počistili đubre okolo Čukaričkog rukavca i to smo odneli Goranu Vesiću pod nos da on vidi kako to smrdi. Također smo mu ponovo odneli vodu iz Čukaričkog rukavca i prosuli je na onaj tepih ispred gradske skupštine, jer ova vlast reaguje isključivo na pritiske. To je bio pritisak koji smo mi izvršili, nakon čega je Goran Vesić nakon sat vremena izašao i najavio čišćenje Čukaričkog rukavca. Oni sad čiste, međutim, problem je da se nađe trajno rešenje. A trajno rešenje je moguće pronaći, samo je pitanje da li oni to žele da urede ili ne. Dobro, znači ipak su nešto bar pokrenuli se nakon toga. Da. Znači ima nekog efekta, nije to pravi, ali postoji neki efekt. S druge strane, vi ste pričali o krađama Jorgovanke Tabaković. Da, Jorgovanka Tabaković, zvana Cica Sjelica, guvernerke Narodne banke, sad ću da objasnim koliko je para dala na Sijelice, na osvetljenje. Dakle, Jorgovanka Tabaković, Cica Sijelica, guvernerka Narodne banke koju mi plaćamo, koju smo mi šefovi, je dala 126 miliona dinara na osvetljenje, znači osvetljenje u hodniku, osvetljenje u kancelariji. Pa šta su koristili pre toga, sveće šta? Pa i te sveće su sigurno bile par miliona, pošto se plaćaju iz našeg džepa. Tako da, evo, svaki vaš gledalac, ja bih da zna da kad mu crkne sijalica u dnevnoj sobi i zameni je onom iz predsoblja ili iz podruma možda, da zna da neka Jorgovanka Tabaković potpisuje dokumenta, a svetlo i lampa od 126 miliona naših para. 126 miliona dala za lampu? 126 miliona za razno osvetljenje. Par miliona je dala na tepihe, pa kad vam se pohaba tepih zbog otvaranja vrata, da znate da Jorgovanka Tabaković šeta po persijskim tepisima od par miliona. To je žena koja je pola miliona naših para dala na biznis putovanje. Dakle, Cica Sijelica, Jorgovanka Tabaković, usred pandemije koronavirusa bahati se našim novcem, našim milionima. Dakle, ljudima kad idu u COVID bolnice, kažu da ponesu svoje ćebe, svoj jastuk. A Cica Sijelica uživa u luksuznoj Nemanjinoj 17. Od naših para, naših novca. A ona nije jedina tu. Ona je simbol. Nije jedina Cica Sijelica. Ima još Cica Sijelica. U svakom ministarstvu, svakoj javnoj upravi. To nije teško uopšte da se vidi, da se istraži. Dakle, na sajtu javnih nabavki jasno piše.
I oni su očigledno više, oni su toliko postali bahati u blaćenju naših para, da oni otvoreno pišu koliko su potrošili, koliko su para oprali, koliko su ukrali. Jer je banalno da građani nemaju šta da jedu, da građani gladuju, a da Cica Sijalica, Jorgovanka Tabaković, odlazi i blati 126 miliona na sijalice za hodnike i kancelarije. Šta se desilo to sa košnjakom? Šta je na kraju odlučeno? Će tamo će biti i dalje šuma ili će oni i to iseći? Sve su prilike da će iseći. Ja moram da pohvalim građansku inicijativu, što su se pokrenule razne inicijative na Čukarici i Rakovici kojima pripada košutnjak, da se bore protiv te seče na košutnjaku. Međutim, šta oni rade? Taj plan kako izgleda, kada pogledate taj plan kako treba da izgleda nakon te gradnje, vidite dve zelene površine, ovako male, od onog ogromne površine košutnjaka. Oni uzimaju pluća od građana, od svih nas kojima pripada košutnjak, da bi napravili pluća za svoje ljude, svoje poslovne partnere. Oni na košutnjaku planiraju da grade dve veštačke stene, da planiraju da grade multifunkcionalnu dvoranu za borilačke sportove, ali takođe i stambeni kompleks. E sad, ko će da živi u tim stanovima? Evo, imali smo sada primjer Beograda na vodi. Jeste li kupili stan u Beogradu na vodi? Nisam ni ja. Nisam ni ja. Ne bi mogo tamo kvadrat da kupim, kamoli ceo stan. Ulozna vrata ne bi mogo da uzem. To će biti ovde isti slučaj. To je ekskluzivna lokacija, dakle, okružena šumom, okružena drvećem, gde je čist vazduh i tu će doći neki njihovi ljudi koji će da kupe te stanove i na taj način će uzeti pluća Beograda od svih nas za sebe i prisvojiti ih. Druga stvar, evo recimo te veštačke stene. Cena te dve veštačke stene je oko 1.200.000 evra. Takva veštačka stena može da se nađe na AliExpressu za 200 dolara. Ne baš takva, ali može da posluži. 200 dolara, a ona milion. Znači oni su mogli da kupe oko 130, ako ne i više tih veštačkih stena po ceni te dve. Isti slučaj smo imali i sa fontanama. Sa fontanom na Slaviji, koja je plaćena 2 miliona. A mogle se kupi mnogo više tih fontana za tu istu cenu. Tako da, oni su jedne raspikuće koji od svega što, odnosno svaku cenu, sve što ima jednu određenu cenu, ta cena je uvećana, ko zna koliko puta, i onda oni deo tih para uzmu za sebe, deo dao poslovnim partnerima koji su uzeli da sprovedu taj projekat koji su oni zamislili. Da li se zna ko će zidati, koji je preduzimač tamo? Na košutnjaku Avala Studios će biti. Avala Film planira da gradi tu i filmske studije i uopšte ceo taj projekat je, oni će raditi. S druge strane, dobili ste i oko 20 krivičnih prijava za svoje delovanje od strane režima i 3 miliona dinara kazne da platite. Da. Mi imamo preko od 20 raznoraznih prijava. Kazna od 3 miliona dinara je za neprijavljen skup. Dakle, od 60 protesta koje smo organizovali, preko 20 akcija, 3 jesu bila neprijavljena. Zašto? Zato što smo izneli podatke da je Cicvarić, pripadnik BIA, davio organizatora protesta. Zahtevali smo da se čovek privede, da se uvede u krivični postupak. Oni to nisu radili. To je ono kad smo rekli... Na kom protestu je on davio pripadnika? To je bio protest koji se završio ispred generalštaba. Dobro. I taj izbije šta, davio na javno mesto? Tako je. Napao je organizatora protesta i davio ga. Građani su se okupili kako bi zadržali gospodina Cicvarića, nije nikako gospodin, ali okupili se da ga zadrže. Policija ga je privela i na kraju se ništa nije desilo. Mi smo rekli, dok ne krenete da radite svoj posao, protesti će biti neprijavljeni. I sami smo išli i zatvarali ulicu. Zato kao što je Sofija rekla, oni rade na pritiske. Dakle, rade kad im čvrsto kažeš ne može. Ne. Nećemo da dozvolimo. Pa ovo što je Sofija pričala, mislim, oni na svaku ulicu koja se asfaltira, jednom godišnje, dakle, ogroman novac se uzima na podlogu za asfalt. Oni od 12 centimetara smanje na 9 i tu razliku od 3 stavu u džep. I tako svake godine. Pa od čega je taj asfalt? Od papira, pa mora svake godine ponovo i ponovo da se radi. Ja sam dobio krivičnu prijavu od načelnika policije u Majdanpeku.
Zato što ja njemu ugrožavam bezbednost. Mislim, evo, ja njemu ugrožavam... Teško bilo kome da vi možete da ugrozite bezbednost, ali dobro. Dobro. Ugrožavam mu bezbednost zato što sam javno osudio njegov napad na ženu koja je ušla u policijsku stanicu. Dakle, on je pesnicom u glavu udario ženu. To su mediji preneli. I on na to reagovao. Ne može načelnik policije koga ja plaća, koga građani tog mesta Majdanpeka plaćaju, da pesnicom u glavu udari ženu. Jer osnovno je to mesto načelnika policije. Naravno. MUP je navodno pokrenuo unutrašnji istražni postupak, od toga se ništa nije desilo. Pitanje je da li će se i desiti. Dakle, naše kamermana, Nemanju Ristića, je napao sin funkcionera Bojovića iz Zemuna. Taj čovek koji je njega napao je sada većnik u opštini Zemun. Ali pre toga bio je jedan od huligana, jurišnika, koji su ispred RTS-a došli da tuku i maltretiraju ljude koji su došli da mirno zahtevaju slobodu medija. On je naše kamermana napao ispred 50 ljudi, oko 20 inspektora, 5 televizijskih kamera, sve snimljeno, sve fotografisano. Kako je policija reagovala? Nikako. Ovako su stajali kao vi i ja sada. Dakle, tužilaštvo po privatnoj tužbi nije pokrenulo postupak. Nemanja Ristić je sam pokrenuo krivični postupak, njegova tužba je odbijena. Žalio se, odbijena mu i žalba na odbačaj, bez objašnjenja, iako su u pravnoj obavezi da daju objašnjenje. Dakle, kada rade nešto protiv nas, to je ekspresno. Kada trebaju da rade svoj posao, tu već postoje neke kočnice. Koliko ste imali tih fizičkih, da kažem, incidenata? Imali ste to davljanje, to prebijanje od strane načelnika u policijskoj stanici? Dakle, imali smo prilikom upada u rektorat. Došli su jurišnici, huligani Aleksandra Vučića, da tuku studente koji su došli da dokažu i koji su dokazali da je Siniša Mali jedan lopov. Dakle, Viktor Jevtović je danas narodni poslanik. On je došao da bije studente u rektoratu. I to je nagrada naprednjaka. Dakle, ti dođeš da izbiješ nekog iz pokreta 1 od 5 miliona ili bilo kog građanina i ti dobiješ javnu funkciju, postaneš većnik opštine Zemun ili postaneš narodni poslanik. Tako oni funkcionišu, to su njihove nagrade, to je njihov manir. Oni se služe huliganima, jurišnicima, poltronima, oni su jedna mafijaška grupacija koja je na to navikla. I zato oni reaguju na pritiske. Zato što njima na čast udara kad im neko kaže, e, baš neću da ti dozvolim. Da, ovo je dobro. Njima udara na čast. Šta se događa sa Makišem? Evo, juče smo imali protest za Makiš. Dakle, da, video sam, to je baš onako odjeknulo. Da. Bar na internetu, na medijima nisam primetio ništa o tome. Nije, na medijima mislim da je prenalo možda 2 televizije i to je to. Ali da, zanimljivo sa toga je da je RTS zapravo bio tu i da je snimao, ali da to izgleda nigde nije pušteno. Tako da ne znamo da li RTS radi svoj posao ili ne. Do sad smo imali situaciju da nemaju, tako da to samo nastavljaju tu tradiciju. Što se tiče Makiša, juče je bio protest ispred Sava centra gde je zasedala Skupština grada i građani su se okupili, dakle mi smo otišli na taj protest da podržimo i građane i da kažemo jedno ne toj gradnji na Makišu. Dakle, to je vodoizvorište u Beogradu. To je voda koju mi pijemo. Oni planiraju tu na skoro 700 hektara površine da grade poslovno-stambeni prostor. A ko treba tu gradi? Tu karitiš? Da, tako je. Na mestu gde je vodoizvorište. Šta će se desiti za 2, 3, 5, 10 godina kad se to sve završi? Beograd će da postane Zrenjanin. Zrenjanin već 16 godina ima problem što nemaju pijeću vodu. I oni troše, evo recimo jedna prosečna četvoročlana porodica potroši oko 6.000 dinara minimum, znači to je minimum, na pijeću vodu. Ljudi bi od tog novca mogli da recimo plate deci da treniraju neki sport za oba deteta mesečnu članarinu ili da plate račune. Umesto toga sada će morati da kupuju vodu. To čeka Beograd i to čeka svaki naredni grad koji oni planiraju da unište, tako što će da nam uzmu vodu. Uzeli su nam vazduh, to je bio košutnjak, sada nam uzimaju i vodu. Šta će da nam ostane? Ne možemo da pričamo o nekakvim projektima u gradu ako ne znamo da li ćemo sutra biti zdravi, da li ćemo sutra imati živote, jer podsjetit ću da recimo Srbija jedna od najzagađenijih
zemalja na svetu. Beograd je drugi po broju obolelih od raka pluća. Svakoga dana u Beograd, to jest u Srbiji, premine između 15 i 20 ljudi od posljedica zagađenog vazduha. Oni nas ubijaju, doslovno. S druge strane, imamo u Beogradu situaciju da Goran Vesić gradi svoje fontane, da prevrće kocke na trgu, da jednu istu ulicu renovira više puta zbog toga što nije dobro urađena, to je upravo zbog onoga što je Martin rekao za asfalt. Dakle, svaki projekat koji oni rade, deo novca od tog projekta uzmu za sebe. I onda sve bude, da, i onda sve bude urađeno onda sve bude urađeno polovično. I onda moramo ponovo da prevrćemo kocke i ostalo. Ma nemoguće. Kakva je situacija sa cenom ovoga PCR testa? Šta ste dobili? Interesantna stvar sa testovima za kućnu upotrebu i PCR testovima je da su u isto vreme se povećala i cena privatnog testiranja, PCR testa na 9.000, i za naše ljude koji se vraćaju, kojih se ova zemlja očigledno odrekla, ali su se pojavili ti testovi za kućnu upotrebu. I sad jedna baka koja je Vučić već ukrao deo penzije, nema šta da jede, treba da odhrani porodicu sa 1000 dinara u 7 dana možda. Treba da izabere. Da li će da bi se testirala da ode ispred COVID bolnice, čeka dan i noć da se testira, da se pritom možda i zarazi ako nije zaražena, ili će da stvori 9.000 i da gladuje narednih mesec dana. I onda se pojavio taj test za kućnu upotrebu od 1200 dinara, ko je bio spasonosan. Nije se pojavio, to je bilo spasonosno. Spasonosan za sve. Direktorka apoteke Beograd, Jasminka Bjeletić, Jasminka najavila. Jasminka Bjeletić je, kada su je pitali da li agencija za kontrolu lekova, državna agencija, dozvolila, ona je rekla da rešenje postoji. I ona je tvrdila da to rešenje postoji. I da su samim tim državne, ne privatne, državne apoteke prodavale te testove. Članica kriznog štaba, lekarka, je hvalila te testove. Kroz hvaljenje pozvala ljude da kupuju te testove. I onda posle par dana izlazi premijerka Ana Brnabić koja sva, u čudu, ne može da veruje kako su ti testovi izašli u prodaju. Pa neko laže. Ili laže direktorka apoteke Jasminka, ili laže Ana Brnabić. Ispostavilo se da laže zapravo Ana Brnabić. Ana Brnabić laže, pa laže. Ali su ovaj put uzeli poslednji 1000 dinara nekome iz džepa za hranu. Nije bilo 1000, ti su testovi, oni su tražili, prvo su pokušali da ih prodaju na komad, pa im to nije uspjelo, pa su onda morali da prodaju na celu kutiju koja košta oko 30.000. Još gore. 30.000 je nečija prosečna plata. Neko treba da školuje dete od toga. A oni su to nekome oteli. Oteli su penzije. Oteli su nam zdravlje. Oteli su nam slobodu, život. Dakle, a to nije počelo tu. Znači, maske koje sad nosimo, ove za jednokratnu upotrebu, koje sad koštaju 4 dinara, su u vanrednom stanju koštale 120 dinara. Alkohol, cena isto bila ogromna. Rukavice, takođe. I oni su tvrdili da mi, da imamo svega, zapravo nemamo ničega. Šta se zapravo desilo? Svega toga jeste bilo. Fabrike alkohola jesu radile. Dakle, ljudi su proizvodili, ali se to negde skladištilo za neku političku elitu. To je bilo u nekim skladištima negde, ali nije bilo dozvoljeno za javnost. Da bi oni mogli da pumpaju pandemiju, da bi mogli da pumpaju krizu, da bi mogli da operu još više para. To nije nikakav krizni štab, oni se ne bave krizom. Dakle, onda nije krizni štab, oni se bave manipulacijom, oni se bave lažima, oni se bave lopovlukom. Oni se bave profitom usred koronavirusa. Oni su korona profiteri. Više nisu ratni profiteri kao 90-ih, u skladu sa predsednikom njihove stranke Aleksandrom Vučićem. Oni su sada korona profiteri. Zajedno na čelu sa kriznim štabom, sa premijerkom Anom Brnabić, sa Zlatiborom Lončarom i sa Aleksandrom Vučićem, kao šlagom na torti. Oni profitiraju na bolesti ljudi, profitiraju na pretnji pandemije i profitiraju na strahu. E sad, kad smo već kod toga, na neki način, izlaskom na izbori, vi ste im dali legitimitet toj skupštini, takoj kako jeste, i vladi. Da li se vi slažete s ovim da ste im dali na neki način ipak legitimitet sa vašim izlaskom ili ne? Pa ova vlast nema legitimitet već dugo.
I mi nismo mogli da joj damo ili oduzmemo legitimitet. Nije toliko jednostavno. Izlaskom na izbore smo morali da pokažemo da jednostavno pasivna borba, apstiniranje, nije mogućnost i ne treba da bude mogućnost. Dakle, mi možemo da se borimo. I fer i slobodnih izbora nikad nije bilo. Pitanje je da će ih biti, ali je na nama da se borimo za njih. Ovaj parlament ovakav kakav je, pošto sam čuo da je deo opozicije koja je bila u bojkotu hvalio parlament kao pobedu bojkota. Jeste pobeda bojkota. Dakle, da su svi udruženi bili, izašli na izbore, pa ne bi jedan Atlagić sedao u parlamentu. Ne bi Viktor Jevtović, koji je tukao studente, sedao u parlamentu. Ne bi narodni poslanik pomešao dva naša kultna glumca, Nikolu Koju i Dragana Bjelogrlića, i pritom pogrešno Draganovo ime izgovorio preko Bjelogrlić. Pa to je sramota, to je smešno. Ne bi blatili Seku Sabljić. Ženu koja je ikona što dramske, što televizijske scene, što filmske scene. Dakle, svakako da je propusta verovatno bilo sa obe strane. Ja zaista ne bih sada da generalno učestvujem u tome. Jedan od 5 miliona nikad nije ni učestvovao u kreiranju reality od opozicije. Reality imamo dosta od strane vlasti i na Pinku i Happy-u. Mislim da je sada potrebno da svi sedimo i da razgovaramo, da komuniciramo. Iz toga su proitekli i ovi trenutni sastanci opozicije, dela opozicije, na kome su i Ne davimo Beograd, Čuvari starog grada, Pokret slobodnih građana, SDS, Nova stranka, Zelena stranka i mnoge druge političke organizacije. Doći ćemo posebno od toga, nego ovo samo... Druga sporna stvar koju opozicija koja je bojkotovala izbore, koja je osporava 1 od 5 miliona, to je prikupljanje potpisa. Da možete preciznije kažete gde su prikupljani potpisi, kako ste došli do tog broja potpisa? 1 od 5 miliona je kampanju radio na jako neuobičajen način. Dakle, mi smo, ja mislim, radili najjeftiniju kampanju u istoriji političkog sistema Srbije ili možda i šire. Mi smo svaki grad obilazili autobusom. Imali smo popuste na autobuske karte zbog indeksa, svakako. Što se tiče potpisa, meni je jako interesantno da problem samih potpisa, neću da zalazim u to da li nam je Vučić dao potpise ili nije. Dakle, evo, nije nam Vučić dao potpise, dao nam je Šapić potpise, dao nam je, ne znam, Nebojša Stefanović. Evo, neko god hoće, neka ih pozove, neka pita da li su 1 od 5 miliona dali potpise. Dakle, mi imamo preko 20 krivičnih prijava od strane režima. Ja ne znam da li je njima, ljudima koji promovišu takve stvari, analitičarima bojkota, da ih tako nazovem, zaista deluje logično da režim vrši ozbiljan progon nad nama, dakle da nas zastraši, pravno iznudi, materijalno iznudi tim prijavama, da bi nama neko skupljao potpise. I da bi mi koji smo 60 protest organizovali zaista prihvatili da nam neko da potpise. I to na stranu. Jako je interesantno da ljudi koji su, isključivo ljudi koji su promovisali bojkot, analitičari, jel te takozvani, zapravo forsiraju pitanje tih potpisa. Ja moram da pitam, kako je Dosta je bilo 2014. sakupio potpise? Kako je, kako su mnoge druge stranke sakupljale potpise u prethodnom periodu? Dakle, ako pogledamo fotografije sa njihovog prikupljanja potpisa u poslednjih 10 godina. Jako interesantne stvari mogu da se primete. Ja sad neću da pričam o tome, neću to da tvrdim, ja pozivam ljude da pogledaju te fotografije. Vama se i rukovodstvo više puta menjalo. Prvo je bila Jelena Anasonović, nakon je, da kažem, Valentina Reković. Međutim, jedna i druga su napustile pokret. Da li možete nešto detaljnije o tome kako i zašto? Ipak je to u kratkom periodu. Tako brzo. Prvo moram da kažem da Pokret 1 od 5 miliona nema lidera. Mi ne verujemo u koncept lidera. Ideja je da svi radimo zajedno, da se svi pitamo i da svako može da da neki svoj doprinos. Tako da svi ti ljudi koji su predstavljali Pokret 1 od 5 miliona u medijima, kao što su bili Jelena Anasonović, Valentina Reković, Mila Jovanović, oni su bili samo prezenteri našeg zajedničkog rada. Dakle, da bismo mi skupili sve to što oni pričaju, da bi one znale što pričaju, iza njih mora da bude mnogo ljudi koji radi, istražuje teme, ne znam, imamo ljude koji prave vizuale, koji prave vide i sve ostalo. To je jedan veliki tim ljudi. Tako da su one zapravo samo prezenter celog tog našeg rada. Što se tiče
ovoga čime se mi bavimo, dakle, mi smo organizacija koja iznosi sve afere vlasti, koja je na nacionalnoj televiziji u toku kampanje naše iznala sve afere vlasti, sasvim je logično da trpimo i nekakve pritiske. Mi konkretno trpimo i pritiske opozicije i pritiske vlasti. Nekada se dogodi da jednostavno svi smo mladi ljudi, da ne mogu da izdrže sve te pritiske koje se nad njima vrše. Pa su tako Pokret napustile i Jelena Nasonović, Mila Jovanović i evo sada Valentina Reković, koja sam sigurna da ima svoje razloge zbog čega je tačno napustila i verujem da će nastaviti da se bori i dalje za ono za što smo se svi zajedno borili već 2 godine, a to je promjena sistema. S druge strane imate i optužbe da ste Đilasov pokret. Pa sad... Bar na internetu, da, dosta, dosta postoji da se pokret Dragana Đilasa. Da li nas plaća Vučić, da li nas plaća Đilas, mi ni jedan ček nismo još uvek dobili. Evo, ovom prilikom da podsjeti Vučića i Đilasa. Čekamo vaše čekove, ako nas plaćate, slobodno možete i struju da nam platite, pošto smo bili kratki za ovaj mjesec. Optužuju svakako. Lako je uništiti nečiji rad tako što će da nam prilepe nalepnicu nekoga. Dakle, okej, većina političara je omražena u narodu. Mi smo se tu pojavili, uradili dosta za 2 godine, ozbiljnih stvari, što radikalnih stvari, što vrlo konstruktivnih stvari. Bilo je potrebno osporiti to, naravno da će nam prilepiti biznismena Dragana Đilasa, koji je navodno ukrao 160... Evo, konkretnije, da li imate susrete sa Draganom Đilasom ili sa nekim od njegovih ljudi? Da li imate saradnju? Pa moram da priznam, od kampanje nismo imali... U kampanji jesam, imali smo jedan fin susret sa jednim njegovim kolegom iz stranke koji nas je pratio do Zaječara u kampanji, u nekom finom džipčiću. Ali osim toga, nažalost, posle organizovanja protesta zaista nismo imali više kontakta i jednostavno borimo se za promenu sistema. Sistem kao takav ne dozvoljava ništa novo, ne dozvoljava mlade ljude sa novim idejama. Isto tako sistem odgovara i Vučiću Đilas i svima koje je taj sistem rodio generalno. Dakle, da sad ne baziram priču, da se ne bavimo prozivkama, kao što rekao, ne pravimo reality od političke scene, ali sistem nekim ljudima odgovara, zato što ih izrodio, zato što oni profitiraju od tog sistema. Dakle, ti ljudi sistem neće menjati. Nama su potrebni ljudi koji će sistem promeniti, kao ono što je uradio Draško Stanivuković u Banja Luci. Dakle, treba nam neko koji će da izađe i koji će svima da kaže, e, ljudi, ovako stoje stvari, vreme da se nešto promeni. Ili će sada se promeni ili neće nikada. Kako vi gledate na to i da li tu postoji mogućnost da se Pokret 1.5 miliona s nekim da se udruži, da zajedno izađe, pošto prošli put ste dobili oko 26.000 glasova, što nije dovoljno za cenzus? Nije dovoljno za cenzus. A opet, teško da može Pokret da postoji ako je van parlamenta. Tako je, ali evo mi uspevamo i van parlamenta da opstane. No, prvo moram da kažem za te glasove koje smo dobili na izborima. Smatram ih velikim uspehom zapravo, s obzirom da smo mladi ljudi, da smo studenti, da ovo radimo prvi put, mislim da je to izuzetno veliki uspeh za nas. Što se tiče budućnosti, kao što je Martin već rekao, mi smo za neku vrstu ujedinjenja svih, jer imamo jednog zajedničkog neprijatelja protiv kog moramo da se borimo. E sad, to ujedinjenje ili zajednička saradnja ne može da se desi tako što će da se sastanu lideri opozicije, da se rukuju i da kažu, evo, mi smo sad zajedno, mi sad sarađujemo. Jer to onda nije prava saradnja. Onda imamo njihove odbore u, recimo, Boru, Majdanpeku ili nekom drugom gradu, koji ne sarađuju, nego rade odvojeno. I onda tu nemamo zapravo nikakvo jedinstvo. Neophodno je da dođe do ujedinjenja struktura organizacija, a ne lidera. I onda ćemo moći svi zajedno da radimo. Evo, mi smo sad imali sa Čukaričkim rukavcem primer da su nam se pridružile i grupe građana i odbori određenih političkih stranaka na lokalu, odnosno na Čukarici, da zajedno rešavamo taj problem. To je taj neki prvi korak ka ujedinjenju struktura. To je primer kako treba da se radi na lokalima. Dokle god to nemamo, ne možemo da pričamo o ujedinjenju, odnosno bilo kakvom zajedničkom nastupu. Svakako jedan korak ka tom ujedinjenju su i ovi sastanci opozicije. Skoro smo imali, skoro je na tim sastancima učestvovala i CRTA, gde se pričalo o izbornim uslovima. Tako da je taj neki vid tog prvog ujedinjenja, svakako moraju da budu izborni uslovi. Ono što mi predlažemo jeste uvođenje čitača ličnih karata.
koji bi se i umrežavanje biračkog spiska. Tako da ne može da se dogodi da neko dođe sa falsifikovanom ličnom kartom. Ili ne može da se dogodi bugarski voz, na primjer. Ne može da se dogodi da neko glasa dva puta. Ali isto tako potrebno i da opozicija sakupi... Sada ćemo mi koji ima lične karte bez čipa, kako će to? Onda će se skenirati. Dakle, postojeće skener i skenirat će se. I onda će podaci ručno da se ubace. Ali birački spisak mora da bude u mreži, mora da bude osavremen. Znači, ne mogu mrtvi ljudi da glasaju. Ali isto tako opozicija, zajedno. Pošto neki pričaju da je potrebno oko 18.000 kontrolora, ako se ne varam. Dakle, mi smo ubeđeni i zalažemo se za to, zalagali smo se u kampanji, potrebno je oko 45.000 do 50.000 ljudi. Zato što se izborna krađa ne događa samo u prostoru u kome se glasa. Događa se i oko tog prostora. Zastrašivanje, džipovi bez tablica, zastrašivanje po zgradama. Pa neki čovek koji dođe, dakle, znam primer u kojoj je jedna zgrada bila pretežno opoziciona. Ljudi su pripadali delu opozicije koja je bojkotovao. Sasvim okej. Ali je čovek došao iz zgrade i rekao, dajte vi meni lične karte, vi ne morate da izađete na glasanje. Pokupio lične karte i otišao glas umesto tih ljudi. To moramo da zaustavimo. Ne može neko da se pojavi sa zgrada? 10 ličnih karata. Ne mogu tačno da setim lokacije, ali da. Drugar je pričao. Dakle, ne može da se desi bugarski voz i ne može se da se desi da se neko pojavi sa 10 ličnih karata. Mi kao opozicija moramo da budemo sposobni da napravimo infrastrukturu. Da imamo ljude od poverenja na tim kutijama. Koji neće sede na tim kutijama zato što su dobili 1000 dinara. Nego koji će da budu svesni da su kao kontrolori, branioci demokratije u tom trenutku, jedino što nas odvaja od mafije sa vlasti. Dakle, ti ljudi moraju da budu ljudi od poverenja, moraju da budu ljudi od integriteta. Ko iz opozicije želi saradnju sa vama, a ko ne za sad? Mi trenutno, kao što Martin rekao, sedimo za istim stolom sa velikim brojem političkih stranaka opozicijalnih. Sa nama su Ne davimo Beograd, sa nama je Pokret slobodnih građana, Nova stranka, Zelena stranka, DSS, SDS, Čuvari starog grada, Srce starog grada. To Čuvari starog grada ko samo... Bastać. E sad, a ko ne želi uopšte sa vama da ima saradnju? Pa... Trenutno, hoćeš ti. Pa ne, sve jedno, mislim, generalno s nama. Ljudi... Ne vole toliko s nama da sarađuju neki ljudi, zato što generalno borimo se protiv tog nekog koncepta diktatora, lidera, kako god. I zaista sve što radimo, trudimo se da radimo demokratski. Onda je teško je s nama sarađivati. Teško je sarađivati s ljudima koji bacaju smeće Vesiću pod noge, koji ga polivaju vodom. Teško je raditi s ljudima koji... ne prihvataju sve kako je dano. Okej, neki žele, neki ne žele, svakako. Mi se zalažemo za međusobnu komunikaciju, za dijalog i smatramo da se sva opozicija treba da diskutuje i treba da razgovara. To je jako zdravo, jako važno. To je ono što će na kraju krajeva nama da bude od koristi i svim građanima Srbije. Kako bi se izborili sa ovim diktatorskim, lopovskim režimom. Kako bi se izborili sa svakom cicom sijalicom, kako bi se izborili sa svim batinašima, huliganima, jurišnicima i poltronima Aleksandra Vučića, kako bi se izborili sa korona profiterima, na čelo i sa Vučićem, i sa Anom Brnabić, i sa Zlatiborom Lončarom, koje, da se samo podsjetimo, pošto mi se plašim da se to izgubilo iz oka javnosti, ubio ljude u kliničkom centru, ako se ne varam, za zemunski klan. Taj čovjek je nama ministar zdravlja. Taj doktor smrt je nama ministar zdravlja. I doktor smrt treba da brine o našim životima. Pa je. Znači, banalnost do banalnosti. E sad, bavite se uglavnom lokalnim temama, opet bili ste kandidati na republičkim izborima. Stavove pokrete jedan od 5 miliona, što se tiče države, niko ne zna. Naprimjer, evo da krenemo po pitanju Kosova i Metohije. Kakav je stav pokrete jedan od 5 miliona, zašto se po tom pitanju založi? Mi se zalažemo od kako postojimo za poštovanje zakona i poštovanje Ustava. Prema tome, isto, to je naš stav po pitanju Kosova i Metohije. U Ustavu kaže da je to deo Srbije, Ustav mora da se poštuje. Dakle, ukoliko treba da dođe do izmene Ustava, zna se procedura za to. Da li biste bili za izmenu Ustava? Po pitanju Kosova i Metohije? Da.
Pa to je, osnova izmene ustava je da se to izbaci. Ja lično ne bih bio, iz više razloga, naravno, ali jednostavno, ustav je najviši pravni akt. Veliko u ustavu kaže da je Kosovo, da su Kosovo i Metohija, pošto ljudi odvajaju, meni je to, sastavni deo Republike Srbije. Dakle, ne može predsednik države da izađe i da javno rasprodaje Kosovo. Dakle, on je otišao u Vašington i prekršio Ustav Republike Srbije, ako mene pitate. Ako neko o tome treba se pitaju građani Republike Srbije, treba se raspiše referendum. Trebaju ljudi da se pitaju, a ne Aleksandar Vučić. Drugo pitanje koje muči Srbiju, takođe isto slabo vidimo da jedan od 5 miliona se time bavi, to je pitanje migranta. Zašto je to tako i zašto su ta pitanja prepuštena određenim, na neki način prepuštena samo određenim grupama? Mi smo pričali o tome u kampanji dosta i o pitanju migranata. Dakle, migranti ne žele da ostaju ovde, isto kao što mnogi ljudi i građani Srbije ne žele da ostanu ovde. Ne vide niko prosperitet ovde. Oni su se uputili ka zemljama Evropske unije. Ono što je njima potrebno da s ljudske strane obezbedimo jeste da prođu kroz našu zemlju. To svi kažu ne žele, ali oni su non stop tu. Evo već godinama to traje. Pa to je problem naše države koja ne ume, ne može da izdrži pritiske, ne ume da se izbori sa tim. Nemamo infrastrukturu za to. Dakle, nama odgovaraju zato što Vučić ili tamo neko dobija novac od Evropske unije, dobija novce iz nekih fondova i to je to. Dakle, kada razgovarate s tim ljudima, kada ih pitate, pošto ja igrom slučaja dosta prolazim dole, pogotovo sad zbog otvaranja ovog spomenika, sam pitao gde ste se uputili? Kažu, pričaju ljudi u Nemačku, Austriju. Hoćete ostanete ovde? Kažu, ne. Kako bi ostao ovde? Pa da, sutra, na primjer, imamo potpisan sporazum, Austrija, kad nam isporuči migrante, neće ih niko pitati šta oni hoće. Onda će se pitati građani Srbije opet. Meni je jako čudno da ljudi u Srbiji ne znaju da su oni poslodavci. Dakle, mi smo poslodavac Aleksandru Vučiću. Ne može Aleksandar Vučić da potpiše nešto protiv interesa građana Srbije. Ako je već ne zna o čemu se radi, kažem opet, raspiše referendum. Građani Srbije će se izjasniti o svakom pitanju. Dakle, ono što mi sa ljudske strane trebamo da uradimo, jeste da tim ljudima obezbedimo human prolaz kroz našu zemlju, da im obezbedimo bezbednost. I da policija radi svoj posao. Dakle, pošto su pojavile narodne patrole kao reakcija na navodno nasilje migranata. Ono što ja... Kako mislite na navodno nasilje migranata? Zato što sam video tvrdnje, ali ja lično nisam primetio. Dakle, nisam video ni jedan konkretan dokaz, osim ovoga svakako sada što se desilo, i tu je svakako priča još šira. Pazite, postoje snimci, slike, postoje iz urgentnog centra nalazi, postoji toliki broj povređenih građana, oštećene imovine. Kad je neko isprovociran, dakle, isprovociran svako da će to reaguje nasiljem. Policija treba da radi svoj posao. A ko je tu isprovociran? Ako neko od migranata krši zakon Republike Srbije, treba bude uhapšen. A ne uhapšen, popušten. Isto kao što građani Srbije, kad krše zakon, trebaju da budu uhapšeni. Da, ali oni trebaju da budu uhapšeni samim tim što su u Srbiji, jer oni su nelegalno ušli. Oni su pobegli od rata. Od kog rata u Pakistanu? Pobegli su od nemaštine. Dakle, Pakistan se nalazi u regiji koja je dugo bila u ratnom stanju. Pa jeste li, to je davno prošlo vreme. Mislim, zato što pratim tu temu, najmanje je tu iz ratom pogođenih zemalja, najviše su ekonomski migranti. Migranata, mislim da imamo ozbiljnih problema generalno u državi, većih od toga, nemamo šta da jedemo. Dobro, to su sad naši građani. Nemamo, pa nisu još uvek. Pa nisu, na papiru nisu, ali u praksi jesu, oni su sad naši sunarodnici. Svakako mislim da je humana stvar da pomognemo ljudima. Mislim, da se razumemo, pa dosta ljudi koji se trenutno žive u Srbiji su migranti. I sa prostora bivše Jugoslavije. A dobro, ali ti pa... Dosta naših ljudi je proterano. Iz regiona, tokom ratova. Da, to je velika razlika naših ljudi. Okej, mislim da trebamo da pokažemo određenu solidarnost, ali da se ta solidarnost i humanost ne zloupotrebi. Kada se zloupotrebi, tada država treba da radi svoj posao. I tada naša institucija treba da radi svoj posao koji ne rade. Dakle, imamo problem... U državi
mnogo većih problema u državi od samih migranata. Dakle, oni su tu, ljudi su se već navikli. Problem je što mi nemamo šta da jedemo. Problem je što u pandemiji koronavirusa nama pričaju da mi imamo brašno, a ne alkohol. Ja sam pokušao brašnom da dezinfikujem kvake, nisam uspeo. Dakle... Što su i to pričali? Da. Pričali su da imamo brašna, pričali su da imamo svega. A mi nismo imali osnovnih stvari. Dakle, ja proveo sat ispred apoteke. Dakle, i nije tačno pritom ni da nismo imali. Imali smo, su bili u nekim skladištima. Čuvali se za nekoga. Pa smo onda imali i izvoz dalje. Da, pa mi smo poklanjali regionu. Dakle, mi usred pandemije poklanjamo respiratore, sad poklanjamo testove za koronu. Mi smo naručili, ako se ne varam, oko 2000 testova. Je li tako? Mi smo pola toga poklonili regionu. To jest ne pola, određeni deo. A šta je sa ljudima koji žive, šta je sa građanima Srbije? Slažem se da treba pomagati regionu. Slažem se da treba biti human, solidaran, svakako. A nama ljudi ovde umiru. Ljudi leže u hodnicima bolnica. Mi smo, Vučiću je COVID bolnica u Batajnici, svemirski brod, u rekordnom roku, izgrađen za 6 meseci. Pa kakav je to rekordni rok u pandemiji? Ma bije ga maler. Otvorio je tržni centar, ne, galeriju. Ne, nego oko ove bolnice u Batajnici. On isto tako je postao direktor Pinkija, tako je krenulo da, isto tako krenulo da prokišnjava sa plafona. Ovo nije bilo prokišnjavanje. I onda je poređao gore kofe i to su onda godinama unazad prosipali, išli su s onim skelama. Ali dobro, pazite. Nije, on je tu malerozan, kada on treba nešto napraviti. Lekarima u Batajnici nisu trebali respirator, nisu trebali motorni čamci. Ja hoću da vidim dokaz da je izgrađena kanalizacija u COVID bolnici u Batajnici. Ili da je izgrađena kanalizacija. Ona voda ne bi napravila jezero, nego bi otišla negde. Dakle, slagali su da su izgradili kanalizaciju. Ako nisu slagali, nek me demantuju. Neka dokažu da kanalizacija postoji. Čuju za dobro, oni su pričali da postoji Mercedes u Priboju, to je ništa. Njima se zid bolnica urušio na dan otvaranja, oni su tu bolnicu tri puta otvorili. Ma veruj mi, to je ništa. Mi smo predložili da se Galerija Beograd, tržni centar, adaptira u COVID bolnicu, privremenu COVID bolnicu, za lakše pacijente. Dakle, tamo ima svega, čega nema u mnogim bolnicama u Srbiji. Ima grejanja, ima sanitarnog čvora, ogroman prostor, pritom je za trgovine iskorišćena 1/3. Dakle, ima čak i lifta za automobile, namenjen za automobile. Dakle, ima celu infrastrukturu da se adaptira u COVID bolnicu, da primi pacijente. Šta su oni uradili? Ništa. Dakle, za to bi bilo potrebno 2 dana. Isto mi je to bitno da kažem. A ne 6 meseci. I onda ne bi pukao zdravstveni sistem. Ili ne bi bio u ovolkom rasulu. Ne bi moja baba iz Majdanpeka, zbog koronavirusa odlazila za Niš iz Majdanpeka. Ne u Bor, Zaječar, Požarevac, koji su blizu, nego za Niš. Ili ovde kod mene, gde ja mogu da nešto eventualno pomognem. Ne, odveli su je za Niš, zato što nema mesta. Zato što su lekari na nogama. A zato što ih Vučić konstantno ponižava. Ponizio je lekare u Kruševcu, ako se ne varam. Kad ih je postrojio kao vojnike. Ne, to je bilo u Pazaru, kad ih je učio kako da koristi respirator. Ne samo to, ponizio ih je kad ih je postrojio ispred sebe. Kad je on prolazio i napravio sebi doček. Aleksandar Vučić treba da klekne pred svakim lekarom, svakim medicinskim radnikom, svakom medicinskom sestrom. Treba da klekne i treba da im se izvini. Treba im kaže hvala. Nemaju oni šta njemu da se zahvaljuju. On je čovek koji je odgovoran za svaku smrt zbog njegove neodgovornosti, zbog njegove nesposobnosti da se uopšte izbori sa krizom, i zbog njegove, zbog širenja te propagande, režimske propagande o koronavirusu. Dakle, oni su krivi za sve ljude koji su preminuli. Krv je na njihovim rukama. Od Slavka Ćuruvije do sada. Spomenik Stefanu Nemanji. Kako je tu stav pokreta s jedne strane? Mislim, meni se lično sviđa što je napravljen spomenik, ali mi se ne sviđa cena. Naravno. Po kojoj... Mislim, ne znam, nisam stručan za to, ali mi deluje malo ipak previše. 9 miliona. 9 miliona evra. Tako je. Što se tiče tog spomenika, u redu je. Treba graditi spomenike svim našim velikanima. To je sasvim u redu. Ali 9 miliona evra,
u Beogradu, koji nema kanalizaciju, na primjer. Jedna trećina Beograda, oko 500.000 stanovnika, nema kanalizaciju, oni daju 9.000 evra na... 9 miliona evra na spomenik. Milion drugih besmislenih projekata je takođe urađeno. U planu su još neki spomenici da se prave, pa je u planu 43 fontane koje treba da se naprave. Ja ne znam više gde će oni sa tim svim fontanama i ne znam gde će sa tolikim spomenicima. S druge strane, evo ta kanalizacija. Nemamo je, recimo, ovo što se dešava sada u Čukaričkom rukavcu. To je zbog reke Topčiderke koja se uliva u Čukarički rukavac i donosi nekakvu zagađenost u njega. Topčiderka prolazi kroz 4 opštine. To su Rakovica, Čukarica, Savski Venac i Voždovac. Naselja u tim opštinama nemaju kanalizaciju, veći deo naselja. Naprimjer, čak i najelitniji delovi Beograda, kao što su Senjak ili Dedinje, neki objekti nemaju kanalizaciju. I sad u jednom takvom stanju oni grade spomenike. A zašto je to tako? Kanalizacija da se izgradi u Beogradu je jedan proces koji će trajati neki određeni period, koji je verovatno duži od jednog mandata gradske vlasti. E sad, svaka vlast koja dođe ovde razmišlja u roku od 4 godine. Znači, šta oni mogu za te 4 godine da urade, da zavrede poverenje i simpatije građana, da ih ponovo izglasuju na sledećim izborima, ali nijedna vlast nije stabilna i nijedna vlast nije 100% sigurna da će naredne izbore dobiti. I onda oni gledaju šta oni mogu da urade da se dopadnu građanima, pa su to tako te fasade, da kažemo, spolja gladaca, iznutra jadac, pa grade spomenike, grade fontane. Da bi se kanalizacija izgradila, to je jedan dugačak proces. To se ne vidi. Kanalizacija se ne vidi, tako, ne vidi se. Ali je to nešto što će ostati građanima i posle njih, kad oni odu. E sad, verovatno je njihov strah... Šta će ostati građanima kad oni nisu tu? Tako je, nije briga. Ko zna gde će oni da odu kad odu sa vlasti. Ali koje je to njihovo razmišljanje? Zašto bih ja sad započinjao neki projekat, kad ću ja svakako da odem za 4 godine sa vlasti, i šta možda posle mene dođe neko ovih što su sad opozicija, pa onda oni završe projekat? Ne možete da kažete 4 godine na vlasti. Goran Vesić je na vlasti 20 godina. Tako je. Samo je promenio... Ali on nije siguran da će na narednim izborima pobediti i ostvariti još 4 godine. A ne mora onda pobedi da bi bio na vlasti? Kako to mislite da bi pobedio? Pa on i na prošljim izborima nije pobedio, pa je došao na vlast. On je kao jedna Buba Švaba koja preživljava nuklearnu katastrofu. I on će da preživi baš kao Buba Švaba sve. On će uvek da bude u vrhu vlasti. Ali ja mislim da on nekako... Nije on krupan čovjek što jede. Ne. On je krupan čovjek zato što krade. Nema više mesta, ja mislim, gde da natrpa u džepove. Pa što sam mu rekli? Dakle, na 12 cm podloge za asfalt, oni ukradu 3 cm. I onda normalno da nema ničega. Njemu se ne isplati i ne može da ukrade od kanalizacije, zato što je to ozbiljan projekat. To je dugotrajan ozbiljan projekat. Tu ne može da ukrade, ali može da se ugradi u cenu spomenika. Može da se ugradi u cenu fontane. Može da se ugradi u cenu obrtanja kockica. I tu sad možemo da se nadovežemo zašto ulice u Beogradu propadaju. Znači, prvo, nemamo kanalizaciju. Ulice se urušavaju. Kanalizacija koja postoji je zastarela. Pa onda imamo ulice koje plave, iako tu ima kanalizacije. Plave čim padne malo jača kiša. Recimo, kod mene na Čukarici, u Radničkoj ulici, čim padne malo jača kiša, kanalizacija se izlije jer je zastarela, nije očišćena. Imamo taj problem. A onda imamo i ovaj problem da se radi od nekih materijala koji su plaćeni Boga oca para, a u stvari su mogli da se uzmu za mnogo nižu cenu jer im je vrednost manja. Sa druge strane, evo, vi pričate o konkretnim stvarima, što radi malo koja stranka iz opozicije. Mislim, nažalost, opet kandidovali ste se ne na gradske, nego na republičke izbore. Kakva je još vaša politika, šta je to što možete kažeti neke karakteristike osnovne, šta je to što biste vi menjali? I da li se zalažete, i drugo pitanje, da li se zalažete za lustraciju prethodnih? Apsolutno, počet ću onda prvo od toga, to je deo našeg programa od 5 tačaka koje smo predstavili u kampanji, apsolutno je lustracija potrebna i to mislim da ne moram da objašnjavam. Ne može da se ponovi da jedna Buba Švaba, Goran Vesić, kao što smo rekli, preživi 20 godina u sistemu. A opet, kakve su garancije ljudima da on neće preživjeti, da sutra čak i da glasaju za vas i da dođete na vlast, da Goran Vesić se neće priključiti vašu poput? Pa ne mogu da imaju garancije, ja to razumem.
razumem da je ljudima dosta obećanja i razumem da su ljudi izgubili više poverenja u svakoga. Ono što je potrebno da se lustracija dogodi jeste prvo nezavisno tužilaštvo, nezavisno sudstvo, nezavisne institucije. To je ono za što moramo da se borimo i to nije nešto što ja sad mogu da kažem, da obećam. Ne, to radi Vučić. Vučić neko obećava. Mi ćemo da radimo. Dakle, to je proces koji traje 10-15 godina da bi se institucije oslobodile. To nije nešto što će se desiti u sledećem mandatu, ali jeste nešto za što moramo da se borimo svaki dan. Dakle, prvi korak za nas je sada otvaranje odbora. Otvaram odbor u Majdanpeku, Boru, Zaječaru, Nišu, Kruševcu, Kragujevcu, u Novom Sadu je već otvoren. Dakle, radimo sa pretežno mladim ljudima, radimo na tome da napravimo ozbiljnu infrastrukturu. Dakle, lustracija nije nešto što mi možemo sada da obećamo, pa da to ispunimo u mandatu. Ljudima je dosta obećanja, Vučić obećava, mi težimo ka tome da mi zapravo radimo i pokazujemo rezultate. Za lustraciju je potrebno nezavisno sudstvo, nezavisno tužilaštvo, potrebne su institucije. Da bi se to izgradilo, to je ogroman proces. I generalno i promene samog razmišljanja društva. Moramo da vratimo poverenje građana u institucije, da bi one mogle da rade svoj posao, da imaju zaštitu građana. I onda se neće dogoditi buba švaba Goran Vesić, koji je 20 godina u vlasti. Neće se Ivica Dačić provlačiti kroz svaku vlast. Da ga ne poredim sad kako ga drugi porede, Ivica Dačić je sad predsjednik parlamenta, jednu od ozbiljnih funkcija, predsjednik jedne grane vlasti. Pa drugi čovjek praktično u državi. Drugi čovjek u državi. Čak može, on vrlo lako može biti prvi ako Aleksandar Vučić, ako se njemu nešto desi, ako da. Se... A pa nemojte sad da bude da pozivamo na ubistvo predsjednika. Niko ne poziva, nego... Postoje realne mogućnosti. Puno zdravlja njemu, neki struli negde u zatvoru, što se mene tiče. U Novoj godini ću mu poželim kratak mandat i brzu optužnicu. A ne, ali treba gledati i realno. Jedan predsjednik Srbije je uhapšen, jedan premijer je ubijen, tako, drugi predsjednik Srbije takođe isto uhapšen. Milošević, Milan Milutinović, Zoran Đinđić ubijen, tako da kod nas dešava se predsjednici da nešto završi. Vuče nas ta, nekako ta... negativna neka sreća vezana za lidere, pa i jednog Aleksandra smo i sa terase bacili. Mislim, vuče to, neću ja da uperavam... Da, Aleksandar je inače loše ime kod Srba. Dvojica su u stvari strane. Baksuzno ime, čovjek pade sa terase. Verovatno se oglizno. A i ovaj naš nešto voli da šeta po terasi. Planovi pokreta 1,5 miliona za budućnost. Ovo je rečeno ovo što se tiče odbora, a što se tiče politike, da li ćete tu nešto menjati? Mi planiramo prvo da proširimo naš program. Znači, mi u programu imamo 5 tačaka koje su vezane pre svega za četvrtu granu vlasti, odnosno reformu, ono što će dovesti do toga da institucije zapravo postanu nezavisne i vratiti im odgovornost. Imamo program za mlade, to je ideja je da država bude partner mladima u njihovom obrazovanju, a ne da ih u tome sputava. Imamo politiku vezanu za zdravstvo, to je da našem zdravstvu je neophodna reanimacija, što se pokazalo tokom pandemije, o čemu je Martin pričao malo pre. Takođe imamo vezano za penzije, s obzirom da je ova vlast, Aleksandar Vučić, da su oni oteli od penzionera penzije i dug penzionera. Penzionerima je trenutno, ja mislim, oko 660 miliona. Hiljada evra. 66 miliona? Miliona. Miliona evra, ja mislim. To sve treba njima da se vrati i njima treba da se obezbedi nekakav normalan život u starosti. Takođe, ta peta tačka koju imamo jeste vezana za slobodu, lustracija, narodu pre svega treba da vratimo slobodu mišljenja, slobodu govora, slobodnog izražavanja. Zatim, šta mi u narednom periodu planiramo da radimo, jeste proširimo taj program od 5 tačaka, pa evo nekako sad se nametnula tema ekologije zbog Košutnjaka, zbog Makiša Čukaričkog rukavca i u našem programu uskoro ćemo imati taj ekološki deo, ekološku politiku, takođe planiramo i socijalnu politiku da uvrstimo u program, odnosno da se bavimo socijalno ugroženima. Sad je recimo vrlo interesantna tema vezana za beskućnike, a to je da prihvatilište u Beogradu u Kumodraškoj ulici ne prihvata beskućnike od kako je počela pandemija. Znači da ljudi pritom ih hapse kad ih nađu na ulici za vreme policijskog časa, to se dešavalo. Ti ljudi nemaju gde da odu,
nemaju gde da se sklone, a s druge strane ih hapse. Tako da, neophodna nam je reforma, odnosno promjena sistema u svakom smislu. Na tome ćemo raditi u svom programu dalje. Sofija, Martine, hvala vam što ste izdvojili vreme za Slavija Info TV. Hvala tebi što ste nas pozvao. Poštovani gledaoci, moji današnji gosti bili su Sofija Nedeljković i Martin Dežinarević. Do sljedećeg viđenja, svako dobro.